Pitanje za Ša. Danas im je... Danas im je, iskreno ti kažem, prvo ću ti reći da ti danas nisam odgovorio baš iz ovog razloga o čemu sada pričam, a to bi trebalo onda da vam uđe u glavu, jer to sad ne veze ni sa Aleksandrom, ni sa Milicom, ni sa Miljanom i Zolom za koje me spajate, ne znam zbog čega. To ima veze sa svakom osobom s kojim sam ja u nekim korektnim odnosima. Među tim osobama je gospodin Ša, sa kojim imam odličnu komunikaciju, jako mi je drago. Čak pričam o tome kako ćemo se družiti, šta ćemo raditi napolju. Ja ću sada ti kažem moje iskreno mišljenje o situaciji od danas. Čak su se pojedinci ovde začudili na tvoju reakciju. Ja sam udario kašikom u sto. Ne zanimaju me pojedinci, zanima me ti što ćeš da mi kažeš. Pitanje... Mogu dva. Šta god hoćeš, pitaš. Da li je tvoje pravo mišljenje... Okej. Da li je tvoje mišljenje o meni... Ovo što si, kako si me danas izimitirao i kako si se, moram reći, loše poneo pre meni, ili ono mišljenje koje imaš prethodnih mesec dana. Dobro. I neko drugo potpitanje po okviri, da li si možda svestan da je tvoj nastup danas za stolom negde posledica komentara, odnosno saveta koje su ti dali Sandra i Đedović ili samo Đedović? Eto, to je to. Ovako, moje mišljenje o tebi se nije promenilo od ulaska u zadrugu, to znaš. To sam ti rekao i danas uopšte. Volim da komuniciram s tobom, volim da pričam s tobom, ali danas se meni nije svidelo tvoje ponašanje prema meni. To je prvo ono što ću ja reći. Ti si danas, nakon sastanka, malo okrenuo priču. Ja ću ti reći kako je bilo. Ti si neko ko traži apsolutnu tišinu kad priča i uvek kad ustaneš to naglašavaš i kad kreneš, kad se ubaci Mića, Miljan, bilo ko... Poslije vreme samo sednem ako... Da, ali kažem inače, generalno. I uvek utišavaš ljude. Danas u trenutku, kad sam pričao, si lupkao kašikom onom, iziritirao me samo taj zvuk i rekao sam ti samo tiši, ti si rekao, dobro, izvini, nekako mimikom si mi, to me iznerviralo, tvoja mimika i to. To je sve što me iznerviralo. E onda kad sam se izbrecao, kad sam te oponašao i to, onda si mi izjavio nešto što mi je ono apsurd totalni, što je opšte poznato, uopšte da sam ja neko koji jeste, koji ima kratak fitilj, to stvarno stoji. Pogotovo kroz sve ove sezone, niti sam, ne kroz sezone, nego i napolje, ali ajde da pričamo o zadrugama. Pokazao sam da nemam ni mrvicu sujete, nemam uopšte dozu sujete nikakvu. To si upravo, možda sam pogrešan izraz u tom trenutku rekao, a mogu i da ti kažem koji bi trebalo da bude. Mene je zabolilo to zato što, na primjer, pratim te danima kada si u sukobu, a često si u sukobu sa Miljanom, odnosno nemate, ne slažete se u razmišljenjima. Činjenica. Znam i sami, meni nekad pričamo o tome, nekako ne reaguješ na ovaj način. Danas si na jednu moju reč ili neku moju mimiku odreagovao mnogo burnije nego što si reagovao na druge. To me je samo začudilo što... Jer nisam očekivao tebe. Ivane, molim te i to nego... Jednostavno nisam očekivao u tom trenutku tako da me ponašaš kao... Samo me to, brecane, samo me to ono... To je taj neki, mogu da kažem, ono... Što imamo to, eto, u kraju. To nije kompleks, nego je to nešto... Ne volim tako da mi se neko obratio. Ne više povredi kad me neko trka... Moj, nisam dobar, neki bezvezni lik. I to si upravo. Lepo je rekao. Tako da nisam očekivao u tom trenutku. Mišljenje se nije ni jedna sekunda promenilo. Isto ponašanje prema tebi ću imati kao od početka. Gotivan si mi, drag si mi. Volim da pričam s tobom, volim da se zezam s tobom, da bacam fore. Ne menja se ništa. To je moje pravo mišljenje. Ono danas je reakcija na to tvoje i samo brecanje. Neko ništa specijalno. Da, drago mi je što sam vidio moje prijatelje Marka i Sandru. Njih obožavam, volim ih puno i pozdravljam ih ovom prilikom. I meni je drago kad neko moj meni skrene pažnju... Na to kako se ponašam tokom realitija, kroz realiti, kao što su mi govorili prethodnih sezona kad nisam bio u pravu, uvek su me kritikovali. Sad kad se ponašam kako se ponašam, drago mi je što ono negde što ja vidim koliko sam se promenio u mnogo čemu ovde i moj... Zbog toga što ti stvarno pričaš da ti se ide kući. Da. Oni su samo iz razloga što pričam konstantno, čak je Sandra rekla, preskočila bi sad, bi te isprebijala, bukvalno ono, nemaš ni jedan... Nemaš ni jedan apsolutno razlog da bi se ugasio i otišao kući. Apsolutno se slažem. Hvala, Zoko. Hvala puno. I Zoka mi je. Da li su te oni pogurali da... Ne, oni su mi samo dali do znanja da nemam ni jedan jedini razlog da se ugasim i da treba da budem kakav sam do sad bio. I jednostavno ću se ponašati od sada, kao što sam rekao, od ponedeljka. Biću onakav kakav sam bio tokom svih ovih prethodnih meseci, aktivan i učestvovat ću maksimalno u realitiju, jer nema apsolutno potrebe da se ugasim.
pitaš, u stvari ne pitaš me, pitao sam te da mi samo kažeš, ali sad pitanje je da li ćeš ti to, da li si svestan toga, da, danas mi u jednom trenutku izgledalo, ono, kad si prešao to se na Pecu i Necu, pored ovih koji imaju sukob sa njima, izgledalo mi kao da, da te povuklo da malo na silu budeš aktivan. Ne, za mene ovo tvoja aktivnost i mislim da su oni mislili na ovu aktivnost, mada su rekli, Đedović je svima, većini rekao juče da on voli svađu, nekako mi je bez veze da vas neko, osim što je tebi prijatelj, to mogu da prihvatim, pošto ti je prijatelj, ali da Đedović nekome ko je nov, ne Đedović, bilo ko, ja da se nađem u situaciji da mi neko savjetuje, pa da, osim da mi je prijatelj, pa vidi promjenu, a da vas neko gura na taj način, kaže ne, ja volim svađu, pa da ti sad namjerno radiš svađu, to mi je malo... Ja ništa ne radim na silu, okay. Niti sam radio tokom svih ovih sezona, što... Čekaj se. Ne. Mene je ša najzanimljiviji učesnik realitija ikada u svađi. Znači, niko mi nije zanimljiv ko ša kad se svađa s polja da ga gledam kamo li odavde. Da li bilo moje reakcije su iskreno, reći ću ti za ponašanje danas konkretno. Ali bilo ko da ti kaže, ti ni nisi, i sad ja smatram da si krivo rekao, ti prvi nisi takav lik i ne može ti se nametnuti. Ne može, da, to je to. Zato reci, ja ću biti onakav kako ne, budem ne, ja osjećao. Ne, ja hoću da mu pojasnim. Samo, a pogotovo Sandra, ja Sandru volim, ali Sandra je najpoznatija ne, grešička. Ne, nisam, nisam ni dovršio. Ona griješi kad se ustane ujutro napravi dvije tri greške što oči otvorila. Moji prijatelji su pa samo meni rekli da ne trebam da se gasim i da ne trebam da idem kući. To je sve što su mi rekli. Apsolutno i oni znaju, i svi ukućani, i svi kroz sve ove sezone, da ja uvek radim ono što osjećam da treba da radim. Moja svaka reakcija koju ste vidjeli i prethodnih dana i uopšte i ono kad se smorim i kad hoću da se gasim, sve to iskreno. Kao što sam danas reagovao, reagovao sam na tebe, reagovao sam i na Pecu koji mi u jednom trenutku rekao, ali to da ste pratili sve ono kao i Anita koja odjednom priča kad sam sve učutkivao, Anita koja priča, svaka reakcija danas je bila iskrena. Kao i na Pecinu, ono što mi je rekao u trenutku, to je vaša nekultura što vi sad pričate. Na što sam naravno odreagovao, izneo par argumenata da objasnim da nema kod mene nekulture. Ja mogu da psujem, ja stvarno psujem dosta, ali to nije ono odraz vaspitanja i ono što vučeš iz kuće, to je jednostavno tako gdje sam odrastao u kraju i sve to. To je moj žargon, to je moj način. To je moj način. Da sam ja danas na ono tvoje, dobro. Da sam samo učuto pogledati. Ne, odreagovao si najpametnije moguće da sam ja poslije rekao da je meni bilo krivo. Da sam ti bilo šta dodao na to. Što ti meni rekao, što ti meni te reality fore? Naravno. Da sam ti ja rekao, tipa, naravno, ali negdje me i poznaje, negdje se me... Mislim da bi sav uvreda izrekao na moj račun. To me zanima i onda bi se ne taj... bi te vređao, samo bi rokao onako... ne idem ja prenesko, ali bi onako bockao. Gledaj, moja reakcija na ono tvoje je bila najiskrenija. Moje mišljenje o tebi se nije promijenilo od početka, to sam ti rekao. Reakcija na njegovo jeste isto bila iskrena i njegov bezobrazluk u trenutku kao, eto vi nekulturni. Našto sam mu ja izneo par argumenata gdje mogu da pobijem to njegovo gdje apsolutno nema niko za pravo ove sezone. Meni je kaže da sam nekulturan, ovakav, onakav, da nisko udaram, podbadam. Ja se vodim činjenicama i argumentima ove sezone. Moje... Ja sam šao na tvoje dugove koji tebi ne mete. Ne, dobro, Peso, samo da dovršim. Tvoj, pošto ne bih želeo da ostane na večer i da ne dođe. Na mene posao... Ali, ne, samo sam izneo činjenice i argumente. A trebao si po tvojim drugovima koji te stalno remete konstantno. Ne, ja sam njima samo na to da se, nebitno da se sada i onda ja sam pričam ideš. Ivanu. Usmjerio sam se ka Ivanu i usredio sam se na ovo što mi pričamo trenutno. Tako da, samo eto, da ne dužim dalje. Moji prijatelji su uvek tu za mene i oni su mi samo rekli da ne trebam da se gasim. Da nemam razlog da se gasim. Zašto bi se gasio kad su moja izlaganja zanimljiva? Imam šta da kažem, imam super zapažanja, tako da ću se voditi onim što sam se vodio od početka, da ću ja biti... Hoću. Da, ja sam ja, tako da svi znaju. Ne pažu, ne zbog šta, ne bitno koliko pitanje posleći. Kad smo na porodičnom sastanku, ovo se ne dešava, vi kako hoćete. Ne, naravno, igra istine, trebali smo da naučiti za 4 mjeseca i sve ove godine, šta je igra istine? Ok, Zoko, pa igra istine, opet pitao me iskreno sve šta, kako. Ok, ali... Pitanja, pitajte, odgovorite, no. Okej, okay, samo ljudi. Da dovršim svoje, pošto upadice su uvek, to je suda normalno. Radite šta hoćete, ali vidim da ima mnogo ovdje interesantnih ne, stvari. Ne, ja bi još kraće pričao sad nego... Sad nije u redu što
si rekla, Zorica? Šta? Znači, sad moramo da se fokusiramo na aktere. Ne morate vi ništa, Ivane. Kako misliš? Pa možda ljudima ovo interesantno. Ne morate, nego vidi. Prvo, ti, Filip, liči mi na neku ispovest. To je za porodični sastanak. I što misliš da to nije interesantno? Upravo si to rekla. Ja kažem, monotono je. Ima hiljadu pitanja. A sad ti kažeš da je monotono? Jeste. Znači, okej, po tvojom mislim. A okej, evo, zbog ovih stvari se ja nekad i povlačim. Zorica odlučuje o tome da li je ovo monotono. Monotono, vas dvojica ko da je ispoved. Automatski aludirate ovo što je Miljan rekao, da treba da se vratimo na Miljanu i Žolu i da bude eventualno neko gađanje Šoljom i Rad. Ne, grešiš, grešiš. Tako si rekao. Ne, ja ne tražim. Rekla si, ovo je monotono. Monotono je zato što ti, kao ti, već sat vremena skoro. Ti, Filip, ti, Filip, ti, Filip, ti, okej. Pito si, ša. Onda počinje dijalog između vas dvojice kao da je porodični sastanak. A evo upravo ti me govoriš da ne treba tako. Da sam ja pito ša ovako. Ša, pičko jedna, što si mi ono danas rekao, ša bi meni uzvratio ovo, ja bi njemu. Je to poenta? Ne, ja nisam miča. Evo ja vas pitam, ne znam. Ja nisam miča. Znam, ali tako o ovome govoriš. Ali, Zoko, sad si to rekla. Ne, nisam ja očekivala da se vi svađate, ali kraj je. Rekla si da je monotono. Pitanje. I pod pitanje kad igra istina. Ivan, imaš sad. Da. Ali možda viš da te sad to pišeš iz vas. Nije meni. Ja sam postavio pitanje, ono govara. Nije meni, evo pite sve ukućane neugodnosti direktno na tebe. Što bi ja pitao ukućane? Što bi ja pitao ukućane? Vas sad ta priča, što će pogledam ovo na taj cipi. To ima vezu. Ne samo to nego. Da bude iskreno ako na to pitanje. Evo, aludiraju na ovo danas. Tri sata. Tri sata ili dva. Pa šta ima vezu? Se ovde ništa nije čulo u svađi. Minan, Mića, Beca, Beca, Filip. Ja nemam ništa protiv ako ti kažeš da je to tako. Ti si me razumeo, Ivane. Beco, pusti. Pitanje po pitanje, nego je dijalog koji traži. Ti direktno to rekla. Nisam ja za tebe. Rekla monotono ovo. Ne, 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 ne. Prvo sam rekao da je monotono vas dvoje. Ja mislim da treba, evo što se ne tiče, nemoj da me pitate ništa, ja ću sedim unitno jaje. Ne radi se o tebi. Nego, tako je, da se bude lažo. Tako se određuje nagrada ovdje. Ali navika je tuča, izviniš. Ma ne zajebavaj, bre. Ja to kažem. Sto više pitanja. I drago mi što imam prijatelja kakve imam, najbolje na svetu, volim vas puno i hvala vam što ste tu uvek za mene. Evo, mogu i Aleksandri da postavim pitanje. Ti nisi nešto ni pričao.